nešto lepo, dobro, po ovim starim, dobrim bakamicama i svetinim receptima. Šta ćemo ovog puta za jubilarnu emisiju da napravimo? Pa napravit ćemo kolač. Svi tražite kolače, kolače, kolače. Ovog puta ćemo da napravimo jedan, tako reći, zaboravljen kolač, a to je keks torta. Šta nam treba? Treba nam bakamicina i Deda Svetina beogradska keks torta. Potrebne namirnice: jedno pakovanje keksa, najbolje Petit Bear, četvrt kile putera ili margarina, jedna kesica vanilin šećera, pola kilograma prah šećera, dobra kašika kakao praha, može da se doda i malo Neskafe i lonče hladne turske kafe i kašika ruma. Potrebno je još malo slatke pavlake za šlag kojim će se ukrasiti torta. Idemo da mi mučkamo prvo, da mučkamo puter. Evo meni od moje bakamice mikser, a i od moje majke. Ako se setite da nakupite neki mikser, hvala, dobro došli, mi ćemo da vas pohvalimo. Znači, malo miksera, da, prska, tako. I sad ćemo da dodajemo prah šećer. Možete i kristal, ali onda može da zvrcka onako pod zubima, da bude da škripi šećer. Sad ćemo mi ovom levom rukom da dodajemo prah šećer. Znači da znate da ovaj prah šećer iz crvenke, išao ja u crvenku da uzem prah šećer. Specijalan prah šećer. Tako. Sad je stavio malo da se ohladi, pa ste soc da ne iscuri sav. Ako treba još jedan puta da se, kafa procedi, bit će bolje. Jedan vanilin šećer. Malo kakao. 3-4 kaščice. Možete da dodate ko hoće, a to je prah za Neskafu, takozvanu Neskafu. I sad idemo da se ovo dobro umulja. I evo nama fil za keks tortu. Procedili smo soc. Tako. Još malo. Super. Sad ćemo dodamo rum. Malo ruma. Ne sme da provladava miris ruma. I još malo da se to, da još malo se močne, prohladi. Znači sad ćemo svaki keksić, da potopimo. I još idu 3 komada. Tako. Šta ćemo sad? Sad uzmemo kaščicu i svako ćemo još malo da dodamo kafice, da keksić bude mekan. I moramo sada da malterišemo. Sad ću da malterišemo. Znači uzimamo malter, da to mi lepo malterišemo. I ide ono red razno, red prazno. Samo moramo da vodimo računa da odozgore bude, da čitavu tortu lepo pomažemo, da je ukrasimo. Znači, evo ga, udaramo još jedan sloj i još malo da se malter lepo stegne. Ovo je suvi malter. Na suvi malter da dodamo još malo naše kafice.
i da izmalterišemo zadnji red. Ovaj lepi veliki nož je samo za malterisanje, kao mistrija, a ovo mu dođe ko fangla. Moramo da izdersujemo ovo, znači da omalterišemo lepo, da ne kažete kako smo to Nisu mi baš pravi kolačari, mi smo ipak amateri za sve, ali gledali smo kako to rade zidari, poslastičari, pa evo nešto smo i naučili. Tako, lepo. Šta ćemo još? Aha, ima još neka rupica i ovamo, s ove strane. Tako, samo tako. Tako beše kompozicija, tako, samo tako. Super, treba će nam još. Šta ćemo sad? Sad ćemo slatka pavlaka da napravimo malo šlaga. Evo ga, čas posle na brzake kod česnaka. Radi Gospojelicin mikser kao sam. Jeste da malo sporije ili radi. Op, dobro umučeno i vija, kakav je ko lutka. Tako, ovo ćemo posle da oližemo. Sad je kašika. Sad imamo i mi ovu pertlu da nešto išeramo. Tako, samo tako. Idemo. Priprema. Skuvati džezvu kafe i ostaviti da se ohladi. Puter penasto umutiti sa prah šećerom, pa dodati kakao i vanilin šećer. Ohlađenu kafu procediti od soca i dodati rum. Umakati keks u kafu i ređati na asvac. Preko keksa namazati fil. Ako keks nije dobro upio kafu, svako parče keksa preliti. Ređati red keksa, red fila. Ostaviti dovoljno fila da se čitava torta premaže. Umutiti pavlaku i dobijenim šlagom ukrasiti tortu. Ostaviti da torta malo odstoji. Napravili smo od keksa tortu. Staro, zaboravljeno jelo, ali dobro jelo. I uz to mora da prođe i neko dobro vino.